Šta je za vas Nova godina? Za nas je to porodica, uspomene, jelka, pokloni i naravno čestitke. To je praznik koji svi slavimo. Hajde da u novoj godini obraćamo više pažnje jedni na druge, da se ne delimo, da se zajedno radujemo i razmenjujemo lepe želje. Hajde da u novoj godini shvatimo da smo više slični nego različiti. Drugu godinu za redom kompanija Dijamant u saradnji sa Udruženjem osoba sa Downovim sindromom organizovala je likovni konkurs. Ovogodišnja tema bile su novogodišnje čestitke. Čestitke su dela osoba sa Downovim sindromom, a možete ih preuzeti na Dijamant Instagram profilu. Preuzmite čestitku, podelite radost.